Поштование или глупости? Чао, мои драги! Danas odlučila sam da snimim video za to kako mi izjavljamo poštovanje u Rusiji i kako za vas to je, ni zanimljivo možda da bude. I meni odgovara više vaša kultura i kako вы мыслите, а не как у Руси. Например, у Руси мы говорим и имя отца, то се зове отчество. Например, сви учительницы кod нас ты можеш да говориш, например, Мария Ивановна, Елена Олеговна, Татьяна Викторовна, и за доктора isto za doktorice, i svi ljudi ko misle da oni su baš bitni neki u partiji ili još negdje, i svi ljudi koji stari to ok, ne diramo ih uopšte, oni su navikli od Советскog Союза to, ali i sada ove profesije i još ljudi koji neki direktorice misle da baš je bitna i ona uvređuje se ako ti zoveš nju samo, na primjer, Jelena, moraš da zoveš ju Jelena Олеговна. I sad, to je manje za većinu ljudi, ali kad ti pitaš kako se zovete i kad vam odgovaraju s imenom i prezimenom, to osoba misli da ona je jako važna i bitna. I to za mene zvuči glupo. Например, ovdje imamo učiteljicu Jelenu i obožavamo nju i baš poštujemo nju i ja bi ne poštovala nju više ako bi zvala nju sa Jelena i ime oca. To kod nas još važe, puno toga ima. Dalje, još interesantno, например, deca ne može da zovete po imeni. Например, dete drugarici zove, ja volim, ja i u Rusiji bila, sam pitala da me ne zove samo po imeni, ime mene Alina, по-русски Алена, ali piše se engleskim i. I ja tražim da mene zove deca po imeni, ali kod nas to kao moraš da govoriš tетя Alina, например, ili дядя Oleg, например. I još tетя to je tetka. I deca sva odraslih zove samo tetka ili tетя ili dядя i poslije ime. Ili ovih bitnih puno ime i ime oca. Tako je, to uopšte baš glupo za mene. I još interesantno da kod vas sada vi više opušteni i vi govorite često ti. A mi govorimo vi svima, koga ne poznajem, i dece, tinejdžerama govorimo vi. Tako kad ja vam odgovorim ponekad, vi pišete meni ti, a ja ponekad pišem vi, poslije mislim, glupo moram da govorim ti. Ovo je kao zbližava kad govoriš ti, da? To je dobro, normalno. Ali za nas to, na primjer, nekomu